boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle Enthusiasta. Da, bravo, imam ljudi, ovo je 110. epizoda, a na redu je Syndra. Opasan među džungli, ljudi koji trenutno poprilično OP igramo SKT skin. S obzirom da ja navijam iskreno za braću Fakera i za SKT, volio bi da dođu u finale Vrca iz prostog razloga što smo pritom, nadam se da su prošli, pošto ko zna kada ovaj epizod izlazi. Pošto bi volio da ih vidim u finalu, volio bi Fakera ponovno da vidim kako se bori za ulazak u finali za zapravo medalju svetsku, ali dobro. Evo ga, prošli game koji smo na glupost izgubili, stvarno sam debil, ali bitno je zabava. Znači, ljudi, ja sam odlučio da Jungle A2Z je tu da vas zabavi. Tu je da uživamo, tu je da se zezamo. Naravno da uđemo i u master ako budemo mogli, da kasnije sam smislio kako ćemo da nastavimo i šta ćemo da radimo dalje sa Jungle A2Z-em, što će vam se poprilično sigurno svidjeti. Ali da, znači to je to. Rune i masteri su ovde, vidjeli ste prošli game i hajde krenemo u ovaj game. Let's fucking go. Startujemo red buff, ljudi, imam content za vas koji ste mnogi rekli da će vjerojatno da vam se svidi. A to je, ljudi, da ćemo polufinale najvjerojatnije da streamujemo. Znači, polufinale svjetskog prvenstva kada se budem vratio sa mora, ćemo streamovati u smislu da ćemo praviti viewers party. Ako vam se sviđa ta zamisla i ako volite isporati da gledate i da pratite, pišite mi obavezno u komentarima. S obzirom da ja mislim da je to previše cool da uradimo i mislim da će se svidjeti svima. To radi stranci, to radi Last Shadow i Vetera, ne znam da li znate za ta dva coacha. Ali to je nešto što mi djeluje poprilično fun. Tako da ako bi želili to da radim i ako mislite da je to poprilično cool, pišite u komentarima ispod. Kao i uvek kad igramo Jungle A2Z, radimo 3 kampa da bi dobili level 3 što pre. Generalno Syndra mislim da uopšte nije loša kao jungler. Iz prostog razloga što sve magije rade AOE štetu. Clear je decent, moći ću non stop da prokujem ove kako se zove Hunter Talisman, tako da lagano čistim, uzimamo treći level. Mogu bi da provam da bacim neki early gank na mid, što ćemo i uraditi. Tako da idemo early na mid, da vidimo šta će se desiti ovde. Ako bi mogao da ga izbijete, to bi bilo odlično. Kad budi išao na ovo. Okej, Link je doktor. Nice, first blood. Izintrovo jasno mogu da se flashu i da me reši odmah. Ali, malo sreći da imamo i mi da napravimo taj first kill. Ljudi, sa Syndrom sam ubeđen da ćemo dobiti game. Či nema više zajebanci, moramo da zaista se malkice uozbiljimo i uđemo zapravo u taj master. Bilo bi grupa da ne uđemo ni u master. Realno imamo dobar win rate, okej smo igrali, neke grupe epizode smo izgubili, ali ja sam spreman da grmim, da se zazam, da pokidam jako. Let's go dalje. Ajmo. Okej, nice. Uzeli smo mu flash i više nego dobro, ljudi, i više nego dobro. Ovaj game ide super što se mene tiče, lepo se farmujemo, uzeli smo levele, imamo 1-0, igramo protiv Olafa što je poprilično zajebano zapravo da preživimo early game, ali s obzirom da me ne panišuje previše, da lepo možemo da farmujemo, imamo i blue buff. Ja sam, ljudi, poprilično happy kako teče ovaj game. Spawnuju nam se raptori, spawnuju nam se golemi i uvek je bitno da znate kako ide taj petting, kuda trebate da se krećete. I da ono, jednostavno ne izintujete nikad, kao što brat Double im se trudi. Jesam smo na malo off tracku sa ta 3 luza za redom, ali spreman sam da pokidam. I ono što je bitno što sam rekao, ljudi, znam šta ćemo da radimo kasnije, što će nam se sigurno mnogo svidjeti, ali to ću vas ostaviti i markice da budete onako nestrpljivi. Ali da znate da vam i dalje traje giveaway na 100. epizodi, tako da vratite se ako niste pogledali, zaista brutalna epizoda. Ja mislim je to jedna od omiljenih epizoda zapravo koju sam snimio ta Apeš Ivana, tako da idite, odgledajte i obavezno i učestvujte u giveaway-u tako što ćete napisati neki komentar, a hajde mi da odemo da napravimo neki crazy play da dobijemo ovaj game. Ok, double stun, snare, nice, rešavamo jako, ako on ostane grupu i on će da padne. Niko nema flash zapravo, imamo 6 level, možemo provamo bot. Ako navatamo Kate. Ušavam prednje na ultam, ne mogu.
da li je palo? Nice bre, rešavaj majmune. 2-0-2, da bre im ljudi, imamo jungle item. Ovaj game je obećavajući, tako da vraćamo se na good track. Čim igramo ovako opet junglere, ja mislim da bukvalno na majorima ne gubim. I ovakvi heroji, brate, legit mogu da se igraju jungler. Imate ave magiju, možete čistiti, možete raditi šta god hoćete. A vi, braćo, jebi ga. Za obećavajući start, palite jedan like, idemo 2 sam lajkova, po svakoj epizodi, posle sam pokvarena proča, uvek vam to pričam, tako da lajkujte, ako niste do sada, a ovo je 109, ne, 110 epizoda zapravo, i vreme je da je dobijemo. Ajmo. Stižem. Ne znam, brate, troluje mi tim! Mrzim ovakve igrače. Znači, Marzahar, vidiš, kreneš, rešimo ih. Baciš ulti, rešimo ih. Telete mi je i dalje tu, ljudi. Znate što je najveći problem, zapravo? Šta sam ja skontao, ljudi, da je najveći meni problem? Ovo je izvijez, zato vago se rašava. Problem je što da sam ja navikao ljudi da ljudi nisu loši. I očekujem da se kreću i da znaju šta da radim. A ovaj brat, što inače je Power of Evil, isto. Nikako Power of Evil, igračina za njega. Ovej, ne rade to. I onda, brate, ja se iznerviram jer ja odim na group play. Znači, moramo da naučimo, i to je moj savjet svima vama, u manjim divizijama da se oslanjate izključivo sami na sebe. Ovdje sam se oslanio na Marzahara da će da krene, i da će Zyra da kolapsu, i da će Varus da dođe full of fight, i to se nije desilo, i zbog toga sam šta? Gekno. Tako. Tako. Nije bilo teško, uopšte, ljudi, uopšte nije teško. Vidi, vidi, on se zaveća na mene, vidi, brad. Evo ovo smuta. Vidi ovo, brate, što ga ne učem instant? Vidi, Marzahar baca je na minimum, mislim da je izašao iz bune, vidi se ovo. Oči me bole, ljudi, kad vidim ovakve igrače kao što je Marzahar. Marzahar vam je bukvalno, ljudi, najlakši heroj za play. Najbolji setup, pogotovo u early game kad ljudi nemaju QSS ili kad ovaj lik ne bilo da je QSS. Ali da. Trebamo sam flashao. Ok, double stun. Reši, reši, dođi ti. Reši njega bre, kako smo ih nasankali, lepo ljudi. 4-2-8, domination, samo jako. Koliko trolucko ovaj trash, a? Koliko istrovova trash, još nisu ni ubili Varus. Čekamo ovdje neko ovo. Ok. Da li možemo oboje? Ne, fuck, htio sam oboje da ih snajpujem. Živ sam, umro, nisam, let's go! Htio sam oboje da ih rešim, ali nismo uspeli oboje da ih rešimo, nažalost. Ajde probamo da se obračunamo s ovim jasom, ja ne ja. Brate, koliko sam lošao odigrao? Koliko sam lošao odigrao i treba da me ubije, brate, preloš sam. Ovo je tako trebalo da bude free za mene. Ja sam toliko omašao. Inače, Syndrome nisam igrao 3 puta u životu. Tako da to ćemo da kažemo da je kao opravdanje. Ali, brata, bata, ne reši. Brate, ajmo na mid. Vrijeme, ljudi, da završimo game. Konačno, 24.10 je da ne pravimo istu grešku kao što smo napravili u prošlom gameu. Či ne smemo pravimo istu grešku, treba da se dobije. Imam flash, tako ću se flashovati, imamo Heralda. Uzet ćemo ovdje svašta, ja mogu da se flashem u nekoga. I da one shotam nekoga. A
laganac. Iskreno, malo mi je iznao tim ovaj game, neću da lažem. Bolje su igrali nego ja. Iskreno, zaslužio sam posle onoliko grupih partija. Čak, ja nisam ultra tima, okej. Iskreno trolujem na maks, pišite u komentarima trolujem, pa. Inače da, jedva čekam da se vratim, haha, isto jedva čekam da se ne vratim s odmora. U Egiptu sam bata radi jaja, ovo su slike iz Egipta, zabranite mi niste. Ali da, ono što mi fali iskreno je streamovanje, tako da ono, kad se budem vratio streamovi ću biti češći, redovniji, bit će zabavni streamovi iskreno. Jedva čekam da krenem da streamujem, i ono. Nemojte da zaboravite, Vicky Challenge Sion, evo ga schedule ovde, šaljite mi kako igrate AD Sion, u drugoj hoću svi da ga odigrate bre. Šta je ono bilo kao, hoćete, nećete kad sam srao Lisandro bre, igraj bre Siona u džungli, jako zna. Nemojte više od jednog jeka, ako izgubiš, to je to, nemoj igra zađe. Prate, ja trolujem, treba se im dopišem od različe barana. Da, inače, Sindrino double prelazi preko Yasuovog win walla, to je baš insane mehanika. Dobro ljudi, izgleda to game, vraćamo se posle 3 luza, konačno jedan win. Krenut će malo bolji heroj, onako bolji, ne mnogo bolji, ali krenut će bolji. Sljedeći je Tam Kent, ako se ne varam. Ovej, tako da ono. Okej, još jedan one shot. Nice. Triple kill za Dabrima, let's fucking go! Lijepo smo ovo odigrali, iskreno, ovo je baš bilo clean od mene. Još malo damage, ama, čisto da imamo markice više, let's go! Još jedan min, ljudi, jungle it was you. Min streak nam je opao, iskreno, mnogo smo partije izgubili, ali ajde kažemo da je to došto igramo mnogo teške heroje u džungli, dobijamo zapravo i mnogo smo gameova bacili. Mislim da je bukvalno od pola gameova koje sam izgubio u jungle it was you, sam izgubio dobijene gameove. To je moje mišljenje, ali ne vezi bitno da smo dobili game. Mislim da sam negdje sračunao, 116. epizode je nedelja, 118. je ponedeljak, tako da ja verujem kad u ponedeljak na 118. epizodi da ću uveća streamovati. Tako da daćemo GG well played kome dati GG. Atrox, nisam ga vidio, zato nisam vidio njegove mane, hehe. Vidimo koliko smo LP-a dobili, da bi znali, mogao sam da dođem zapravo prošli game. Plus 16, Diamond 2. Da, inače ovo je bio bug. U Diamond dvojici smo, nego sam dođao pa sam imao 3 LP-a manje. Više ljudi, ako budemo nastavili sa dobrim instrikom, upršemo Master, Challenger i Auto Picture for sure. Ali mislim da je taman ako upadnemo Master, i pogotovo što će onaj epizod u novembru biti haos dobre. Sidit će vam se, verujte mi. Ovo i taman ću znati šta da radim od Mastera do Challengera, ali tome ću vas obavijestiti malo kasnije. Tako da hvala vam puno ljudi što ste gledali ovu epizodu, ako vam se svidjelo, opalite taj like, subscribeujte se, postanite gamera i opalite to zvono, da znate uvek kad izbacujem klipove, šta se dešava i to. I da, to je bilo to ljudi za ovu epizodu, a mi se gledamo u sreću i do tada, peace! In prison no longer! So I tell myself, so I could feel something else. Yeah, I guess I had my bad days, but it doesn't mean I lost my styling way.